Može! Check COVID, dajem! Akcija! 3, 4! Fiki, Aca i Fiki! Korek! Jeee! Trgni u trkaltu točku. Aj, ko zna nad drugu vožu. Plati go. Neki daju me. Oh, yeah. Na YouTube sam. Ja snimaš malo. Ček. Snimaj tu še jedno odmah na sedi. Tarkaut sud lepi, evo bezo, ajde. Snima. Pupka. Ništa nemoje. Ovo sam deformisa. Mi sam neki koč. Koliko ima voz? Razlika. Ja ti mislim...